jesi upalio snimanje, a? Jesam. Eto, sad možemo da pričamo. Dobro. Kaži mi, ovaj, vidim nešto, zaskačeš građane Niša, predstavljaš Niš u lošem svetlu. Šta to treba da znači, a? Ustaša neki poturica. Izvini, a ko si ti? Kako? A ko si ti, kaži mi? A ko si ti? Taj, kog si zvao? Iskreno nisam pročitao ko si, vidio sa neke bljuvotine po sajtu, po YouTube-u. Ko, kako bljuvotine? Pa neko da vidim ko kalja to obraz Niša, razumeš? A kako to kalja obraz Niša? Pa s nekim ispadima i glupostima, razumeš? A koji su to ispade gluposti? Svaki mogući klip, svaka moguća rečenica. Govor. Daj, brate, neki da vidim. Šta je? Šta ti ovo pitaš, ljude, koliko košta Paradajz? Glupost. Ovaj, navijači Partizana, da li, evo još šta rade, brate, da li nam to treba? A onda podržavaš skup Antifa Kučki i pedera ovaj, protiv Vučića. Ja sam protiv Vučića, ja sam bio na tom protestu, razumeš? Ali jedno ne podržavaš, drugo podržavaš. Ne razumem koji problem imaš ti sa pisanjem. S kakvim pisanjem? Sa pisanjem na sajtu, koji problem imaš? A? Koji problem imaš ti sa pisanjem na sajtu, ne razumem, šta zoveš, šta? Ti pedera, vred. A da jesam, jel bi to bio problem? Bio bi problem noge da ti zlomim. A, znači, ti bi mi lomio noge zato što sam ja, na primer, gej, jel tako? Ne, gej, nema gej, ja, izvini, pričam srpski, ako pričam o srpski, onda si peder. Ako pričam o engleski, onda ćemo na engleskim rečenicu. Aha, kaži mi, kako se ti zoveš, ko si ti? Predstavnik Vojvode SPG imaš na Instagramu, kućiš Vojvode SPG. Šta je to Vojvode SPG, ne znam stvarno. Baci pogled pa ćeš vidjeti. A, imaš ti ime i prezime? I pederče na mamu li mu je... Ne, viš... Sviđa na gađu! Čekaj. Slušaj, ba, znači ti očigledno podržavaš levičare, a desnica ti smeta. Ne, ja ne mogu da se izjasnim kog podržavam, ja imam drugačiji sistem razmišljanja, ne tako crno-beli kao ti. Ne, ne razumem pitanje, šta ti mene u stvari pitaš? Brate, jednostavno za sasvim opredinje, šta ti pokušavaš da postigneš, brate, ovim kanalom, sajtom i tako dalje? Ne razumem što bi ja morao tebi da se pravdam, prvo nisi se predstavio imenom i prezimenom, drugo, ja sam registrovan mediji i udruženje građana. Dobro, okej, ne da to. Ti si zvao neko ko je predstavnik... Nisam ja zvao, brate, nisam ja zvao, brate. A onda je glavni odgovor i urednik jednog medija. Znači sad, trenutno šta ti radiš, ti vršiš pritisak na medije i vršiš pretnju medijskom radniku. To je krivično delo po više stavki krivičnog zakonika Republike Srbije. To što ti sada radiš. Dobro, pričujemo vas sve. Brate, pazi ovako. Da li ti smataš da je u redu, brate, da ti skinuješ... u skladu sa zakonom, to su dve različite stvari. Objasni mi da li je to u skladu sa
nešto, momci. Vi ste zvali neko ko drži medije. Vi ste zvali, niste se predstavili. Pretite, očigledno ste neki grupe navijača ili desničarske grupe, očigledno imate neki problem sa urđivanjem. Desničarska! Lepo pošaljite mail preko sajta Niške inicijative, niškainicijative@gmail.com, pošaljite lepo mail, predstavite se i mi ćemo da odgovorimo, pošto imamo obavezu da odgovorimo na sva pitanja koje hoće građani nama da postave kao registrovanu mediju. Ok? Da, brate, gledaj, ne radi se o tome sad koje kako opredeljem, brate. Stvari u tome što ti, brate, na neki način daješ sebi za pravo da zastupaš građane Niša, brate, a mnogo različitih tu ljudi ima i mnogo se pogrešna slika stvara, brate, o građanima Niša, ako ti zastupaš to ili neko konkretno zastupa to. Aha, ne razumim sad. Znači, ti si pozvao nekog ko se bavi poslom medija. Eto si to već, jer mu mater odgovorim. Šta ti odgovorim? Kog zastupam? Da, šta ti zastupaš? Mene to zanima. Čime se ti baviš ovako, brate? Već nas zastupaš, šta ti to zastupaš, jeli? Mi smo građani Niša ovde. Kako se zovete vi građani Niša? Brate, mi smo građani Niša ovde. Petrović, Jegos. Kako se ti zoveš, brate? Znači, vi ne znate kog ste zvali, vi ste našli broj, zvali ste i počete da pretite, jel tako? Da ćete noge da mi pomoći, kako sam prijatelj i tako dalje, jel tako? Ne, pazi, ja nisam ništa pretio, ništa nisam pretio. Ja sam lepo tamo primljeno što ste rekli, momci, samo da vam kažem, znači, sutra ću ja pod hitno ovu policiju da dam i objavit ću kompletno sve ovo, a broj telefona s kog ste zvali ćete sigurno biti identifikovani, mogu da vam kažem, pošto ovakav vid zvanja koji sad vi radite je tipična pretnja i kršenje zakona, to da znate. Šta god vi da zastupate, vi ste mogli lepo da pošaljete mail na mail redakcije i da pitate, postavite pitanja, se lepo predstavite, neko bi vam vrlo lepo, kulturno i adekvatno odgovorio. Znači, kad vi u pola 11 uveče zovete urednika nekog medija ili bilo kog uredna, bilo kog medija ili nevladne organizacije, imate takav govor koji je definitivno desničarski i nasilan, ja ne znam šta sa vama da pričam, momci. Vi ćete da mi lomite noge, ja sam neka pederčina, meni smetaju, je li tako, neke navijačke grupe, je li tako, momci? Okej, pazi ovako. Ti konstantno potenciraš na samo te stvari. Pazi, pričao si, brate, sa jednom osobom, koja ti je nebitno izveđa, okej. Ja sam uzao s tobom normalno da pričam, ništa ti uopšte nisam rekao, ti konstantno nastavljaš da pričaš o tome. Znači, ja sam s tobom počeo da vodim sasvim normalno razgovor. Ne, normalno je razgovor, kad ti mene pozoveš i kažeš ovde Jovan Petrović, ja sam građanin Niša, taj i taj, odatle, ko ste vi ili saznaš ko sam ja, nebitno. Ti, ja sam ja tebi u nekom trenutku rekao, ti si ovo, znači ja tebi lepo pitam, mene zanima šta ti zastupaš, čime se baviš, zbog čega podržavaš jednu, zbog čega ne podržavaš drugo. Jednostavno te normalno pitam, brate, ti ne želiš da odgovoriš, nego konstantno prebacuš na to, da mi vršimo sad krivično delo, ne znam, nijem sad. Ja ne znam s kim pričam, ali kao mi kaže da sam pederčina i da može malo noge da mi slušaš. Nisam ti ja rekao, neko drugi, neko s tog broja kog zoveš, suflira tebi ili priča. Znači, vi se dogovorite ko ste. Dobro, mi smo se dogovorili, prosim, ja tebi lepo pitan nešto, ti ne želiš da odgovoriš. Znači, to je konačno, na tome sam šala, ne želiš da daš odgovor, šta si, kog zastupaš i šta želiš da postigneš. Znači, ovo ne znam sa kim pričam. Znači, brate, ti javno izbacuješ, brate, klipove, javno izbacuješ sve to, i ti ne znaš ko to gleda, ali javno predstavljaju sve to ljudima. I sad ti je problem da nekom ko te od svih ljudi koji to gledaju pita šta ti radiš? Nije problem da me pitate, možete, ali mora da se predstavite da znam s kim pričam. Ali čekaj, ti ne znaš kome plasiraš sadržaj, ali moraš da znaš gde neko nešto pita koje. Sad tebe neko, na primjer, s naloga Jovan Jovanović pita, brate, to i to, i ti znaš da je to Jovan Jovanović, sad. Tako, ja sad razgovaram sa konkretnim čovekom, a javnost i javnost, to su dve različite stvari. Dobro, okej, znači ti ne želiš da daš odgovor? Ne, želim da dam odgovor, apsolutno. Apsolutno želim da dam odgovor. Predstavi se lepo, kažeš... Da li u redu da ti ja postavim email, na primjer, i da ti postavim sva pitanja koja sam sam? Dobro da možemo postaviš mail, moraš da se predstaviš da mi kažeš ko si, šta si u mailu, i onda će lepo da ti odgovorim na mailu. Pa, naravno, ću da se predstavim, brate, nije to nikak problem. I to je to za večeras, no? Šta? I to je to za večeras, s obzirom da je pola 12, pola 11, ja se izvinjavam. Pa
Pa ne, pazi, to je to za večera, s obzirom da želiš da razgovaraš, brate, ja želim, želiš da daš odgovor na pitanje. Ja želim da razgovaram u normalno vreme, ne u pola 11, da me neko naziva ti si neki peder, ja možem malo tebi noge da polomimo. To nije razgovor, to je pretnje između nekog koji očigledno naginje ka krivičnim delima i nekog s ove moje strane koji je urednik NGO-a i jednog medija. U redu, da, baš. Dobro, ajde onda, ako imaš potrebu, ti to sve prijavi lepo i to je to. Poslaću ti jedan mail pa mi ti odgovori, pošto mi iskreno zanima to što si te pitao. I to je to. Okej, dogovoreno. Ćao. I dalje ne znam s kim sam pričao. Sažem ću kad ti pošaljem mail, nikakav problem, neću da pravim nikakav važan nalog i poslaću ti se od maila. Ne, razloga naloga, evo sad možeš da mi kažeš kako se zoveš. Ne, poslaću ti mail, iz principa, zato što si rekao da ću preko maila da odgovoriš, eto, poslaću ti mail. Odgovorit ću, ali sad prije. Imaćeš ime i prezime, ako treba, staviću ti lično podatke, broj lične karte, šta god ti treba. I to je to. Okej, dogovoreno. Važi, čao. Čao.